si šolju majmuna dosta. Majmuner sam ti rekao, brate. Da je, ali ne. Ne moram. Jebem li ti mamu ja u piču. Idi sad po šolju. Idi sad po šolju. Idi sad po šolju. Ajde. Hoću da ti šamaram ovdje da ti pičem. Ajde, beži. Ej ti majčica, ajde, brat. Ajde, beži. Ajde, šamaram. Ajde, beži. Jebem li ti mamu smrtljivu pičku. O, jebem ti, jebaću ti majčica. Jebem li ti mamu ja bolesnu. Što će ti? Što će ti pičku? Ajde. Šta je, sisice? Ti jebe mamu ja usta, bez obraza. Ti ideš polivaš nekog ovdje, smrdo smrdljivi jedan. Daj mi da mu pade, daj mi da mu pade. Nemoj to ugaći. Šta jebem li ti mamu? Ka može, bre. Smrda, bre, jedan. Daj, vodi ovog smećara, bre, da ga ne gledamo, bre. Podi ga u zatvor, bre. Šta se dešava u dolju? Šta se dešava? Gdje ovaj? Ti ja kažem ovdje, bre.